Sramoto je jedna Božija. Hvala. Nisi ne raskinuo, a na šanku ljubiš Maju. A Dalili nisi dao ni da se obrati svom mužu. Zamisli to, a? Zamisli to. A i malo prije kad slušam, nego prekinu ovi što uleću u frekvencije. Tišina! Ja razmišljam malo prije kad je Dalila rekla, branio mi je da prije... Ona je bila sa mnom u vezi kad je s Dejanom kod bazena pričala 2 sata. Ili koliko. Jesmo bili već tad? Ne, ali bilo je već on. Bili vi u vašoj vezi kad ste gledali na sat? Nisam, i ostalo i tad mi je lagala. Kad znači, ja posle ulaska s tobom u vezi nisam progovorila. Izvinite, ispravak netočnog navoda. Da, bilo je 2 dana prije nego što smo ušli u vezu. Ona je pričala, sa Dejanom 2 sata. Kada mi budete stavili klip na kojem ja branim Dalili da priča sa Dejanom, kada mi budete stavili klip gdje ja govorim loše o Dejanu, osim kad je bila ono za drugoviziju, ja mi prebacio kad je bilo za to Loznicu što se već uveliko spominje, što sam ja otišla odavde kad me Dejan zvao da pričamo, jel mi prebacio, rekao šta ti imaš 2 sata da pričaš s njim u sobi? Ne, šta sam prebacio? Jesam prebacio zato što sam čuo iz ovdje, da li iz usta Dejana ili drugih zadrugara, da je bio poljubac. Pa šta, tad nismo bili u vezi. Da je bio poljubac. A jeste, ali nismo bili u vezi, čovječe. Zato što ona rekla da je njoj Dejan rekao zatvori oči, nešto je pričao i na aktera ju je poljubio na kvar. Nije istina, lažeš. Lažeš, nisam ti to rekao. Kunem se u moju majku Milicu da je tako mi rekao. Milane, je li bila priča da je Dejan tražio, da ja zatvorim oči? A nemojte se zajebavati sam. Da sam ja mislila. Ona je rekla. Meni je pun kurac zajebance. Lažeš, Filipe. Na rubovima. Dalila je rekla, caru, ja sam gledao svojim očima. Slušaj, alo, slušaj. Slušaj, care. Pokušao je, rekao mi je, zatvori oči. Ja sam rekla, citiram tebe. Mene više niko ne može šalta. Ja ću im osjetim šaltung, mali. Ja ću rašalovati. Ti si rekla da nisi htjela da zatvoriš oči. Jer sam mislila da ću da ću ljubiti. I koji vjeruju, ja više ne vjerujem. Ne, ali to mu je rekla. Ali izbacila jezik. Čim pomislim da me neko šalte, lovim ga u 2, 3. A ovdje vidio sam čemu sam lovio. Nema, razvaljujem. Razvaljujem. I gotovo to. Da li si čuo šta je Milan rekao? Takav sam uvijek bio u životu. Vidi ovo, vidi ovo. Care, nisi u pravu za ovo. Nisi u pravu za poljubac. Rekla ti ovako. Rekao mi je Dejan u jednom, citiram Dalilu, rekao mi je da jednom momentu zažmurim, kad je pričala izbezumljeno tu priču. Je li rekla da je poljubio na blic na foru? Ne. Rekla ti je da je teo. Ja se kunem u majku. Ona je ovako rekla Dejanu, jer ja sam to gledao. Sačekaj makar jedno da završim. Čekaj, pusti ga Dalila. Care, to je u sobi što ti priča, pa ti reći. Nije rekla njemu. Sad ti reći šta je njemu rekla. Rekla je u sobi, Dejan je rekao zatvore oči. Dobro. I ona rekla neću da zatvorim da me poljubiš. Da. A šta sam ja rekao? I to se završilo. I jesu joj poljubili tako? Ne. Molim, pa ona mi je rekla da joj je poljubio. Nisam poljubio. Na kraju. Ej, kad smo ustali, kad je on... Jeste se poljubili tada? Sačekaj, znači... Pa nemam što čekat, je li bio poljubac? Sačekaj da ti kažem. On je ustao da me zanim, ti ne moš čekat. Ja mogu čekat. Ja sam rekla da može. Ja mogu čekat. Ja mogu čekat. Na kraju balade. Ali u toku toga ja nisam rekla. Ja nisam rekla me čovjek poljubio na foru. Na kraju jeste. Laži. Na kraju da. Ali kad je htio da me drži za ruke, ja sam mislila i rekla sam neću da zatvorim oči da me ne bi poljubio na blic. To je istina. To je istina. Mari se ovog što laže ovako. Ma poljubio te na blic na kraju. Pa i ona mene. Dobro. Mene, meni super. Pitanje za Dalilu. Kaže ovako, budi dostojanstvena i za...